Pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Danas smo došli na baru da vidimo kakva će situacija biti nakon onog krčenja. Tu smo na onoj platformi što smo ono lopatali onim ašovom. Dolazak je bio vrlo dobar, nije nas grebala kupina, ono, put je čist. Tu smo sa Marshall štapom i ima moj Nexus. Ono, lagano. Zabacit ćemo sada plovke, pecat ćemo na crviće i na tanke crvene gliste. Glisti nemamo baš puno, ali crvića imamo punu kuticu. Da. Pa pokušat ćemo, nadamo se da neće biti terglana, nešto previše. Nadamo se kojoj babuški po mogućnosti šaranu, tako da... Sve ribe su uključene, sve vrste. Tako samo da... najmanje molimo terglana i nadamo se da njega neće biti. Tako da se vidimo u nastavku. Vidimo se u nastavku. Nešto vozika moj plovak. Samo se ti pripremi. Kod ovog je nešto miruje. Zabačio sam sam u samu obalu od. Dubina nije nešto prevelika. Znači tako da ono. Samo lagano, brate. Tvoj plovak. Malo ga pogledaj. Op, op. Evo je. Šta je? Opa! Babuška, babuška, dobra. Odlično. Prvi ulov i odmah babuška. Jesmo lovili 10 minuta? Pa nismo. Nismo, a? Nismo. Udica glatko izašla. Dobra jedna zlatna babuška sa bare. Ide nazad. Ajde. Nešto iskrišen plovak, vidiš? Da, da. Opa, ispravlja ga. Op. To je to, a? Jeste. Imaš? Imam. Op, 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 malko kao krupnija, otprilike kao ona moja prva, ali opet babuška je babuška, ja volim. Dobro nas je krenulo. Evo vidite kako je lijepa. Prava babuškica. Ono. Za sad nas je jako dobro krenulo, dvije babuške u nekih, pa, 10-15 minuta. I samo dva cverglana. Mi smo očekivali da se nećemo... Da. Ali cverglane nećemo da snimamo jer ne volim ih očima vidjeti. Idemo nazad. Ajde, puštaj. Idemo dalje. Vuče, a? Mhm, op, op, op. Ja sam našao ovdje neku rupu. Jako blizu ovoga, tako se zove. Jako blizu trave ima rupa i... I ne znam, dobro radi, vuče nešto. Zasa su bile dvije babuške iz te rupe i nemojte mi držati za riječ, jedna sunčanka i dvije crvene perke. Dobro, ima babuška danas, fino radi, šarana nema, ali dobro, sve u svemu dobro. Nešto se smirio plovak. Ne, ne plovim. Možda je plovio. Aj, probaj izvući. Na riba je. Jel suvatila? Nije kornjača, bok. Nemoj zeza da je koneč. A dobro, riba, riba, riba. Ali u travi. Pravo da kažem, malo sam me trnci prošli kad sam pomislio da je koneč. Ne volim je očme i nju vidjeti. Ne volimo koneč. Ovdje se u zadnjih par dana utlo više kornjač i nek šarana. Malo, malo kornjač, malo, malo kornjač. O bože, svašta. Evo, još jedna jako lijepa babuška. Ajde, idemo dalje. Skinemo u travu i... Neka ide, neka živi. A mi se nadamo o nečem krupnijem, bez cverglana naravno. Evo ga, za sad tamo gdje sam ja zabacio plovak, nema nikakve akcije. Samo jedna sunčanka je bila. Morat ću da se vratim na prvobitnu poziciju. Evo je, druže. Opa. Opet nije, nemoj da je kovnjač. To neš izvuditi. Šta je ovo je? A opet riba u travu. Čuvaj čukaj. A ima puno trave, ne ono. Mene će ta trava istraumirati. Ja kad god vidim travu, ja... Kad tako teško ide, ja mislim da je kornjač. Da, svaki put ono mislimo da je kornjač. Cverglani su malo počeli ozbiljnije raditi, to mi se ne sviđa, ali evo... Ja dobijam sad babuške, a Marko ima opet dva cverglana. Jo, nemoj mi samo spominjati, dva cverglana i sunčanka, ne može gore. To je peta, ali tako? Da, jeste peta. Za ovaj video to je dobro, inače ovdje ne radi tako dobro babuška. Inače sad je već malo kasnije, poslije podne, tako da vidit ćemo. Nadamo se još nečemu. Nešto uoče, zumire klovak. Op, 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 nisam stigao još. O, alga šlajsa. Opa, opa. Opa,
malo krupnije nešto, a? Mm-hmm. Opa, je li babuška ili šare? Babuška. Jeste babuška. Ja sad trenutno nemam neke akcije. Zabacio sam tamo dalje. Eno, vidite, plovak, nije ovdje. I nema akcije. Ali Ogi čupa. Četvrta, tako? Da. Idemo dalje. Primakao sam plovak na staru poziciju. Ovdje, odmah blizu trave. Ogi uhitio jednu sunčanku. Nema šanse izvatiti udicu. Tako bit će dobro ako je ne otkine. Tamo ništa. Ovdje sam ponovo pokušao, malo je vozalo plovak. Sad sam prešao na ovaj, sa gliste na crviće, u nadi da ovaj, da neće crvan da radi. Ali opet malo me crveno perke zezaju, one uzmaju previše. Šarana nema, nije aktivan. Vidjeli smo par dobrih klenova tamo kada smo prolazili. Eno, vidite tamo gdje radi po površini. Tako i ovdje malo nešto radi po površini. Ono, klenovi, ispred onog granja, eno vidite. E, da. Vuci. Nisam usio baš u taj trenutak. Šta je ovo, e? Šta je ovo, brat? Nije valjda za ono leđno. Pogled kako ide ova babuška. Pogled, te snimalo maršala gore, pogled ovo. Nije ona za leđno, ona se za usta zakršila, malo je krupnija. Još upast tu vodu. Jel uvatila za usta? Evo, jeste za usta, ali se gore i za leđno zakrčila. E, to moram da snimim, malo zanimljivo. Evo, otkačila se. Zanimljivo se zakrčila. Znači, zakrčila se ovdje udica. I onda je gore, pošto ima isto bodlje, ono. Ovdje se ovako zakačilo. Da, tako. Malo je krupnija, možda i najbolja danas, a? Da, za sad, ono, šesta, je li tako? Da. Šesta, ono, najbolja. Ali se zakačilo, ova ne bi spala za dva života. Ali evo ga, opet sam izvodio udicu. Lagano, odlično. Da se ne zadržavam previše, još malo moramo ići kući, tako da ova ljepotica ide. Živi. Evo ga, kod mene nešto onako slabo dira. Evo, vuči. Nemoj zezat, dite bi. Nešto krupno, opa. Lagano. Ljudi, babuške, ono, baš im je danas apetit. Znači, evo, nema šta, dolažemo, danas nismo ponijeli primarme. U 95% slučaja ponesimo primarme, bacimo malo ovdje. Danas ništa, nismo imali primarme. Ponijeli smo samo štapovi i mamci. I babuška radi bolje nego inače. Znači, da, ono, jesen, pa možda im se zato otvorio onaj apetit. Nemam pojma, ali ja bih bio sretan kad bi ovako ostalo. A neka ide na puštanje, ti pazi da ti cverna ne zagrize. Razumiremo plovak. Na što se kreće kod Ogija? Malo da primotam. Ono, zanimljivo je, riba radi. Ali većinom je to ono, kao mrtvo uzimanje mamca. Bukvalno. Ono, skroz slabo. Opa. Evo ga. Šta je to, nešto veće? Pa nije veliko. Nije, neka je manja, babuška. Ali je ratoborna, bogam, savio se Nexus kao da je nešto krupno. Kod mene... Ono, manja današnja babuška. Kod mene plovak stoji. Tamo, neće da ga pipne. Mala babuška sve u svemu naspram ovih danas. Idemo dalje, evo je. Neka ide, neka živi. Ajde. Babuška. Ja sam pravo da vam kažem, iznenađen. Inače, babuška ovako ne radi dobro na bari. Ovo je baš rijetko. E, ova je sitna, možda i najmanja danas, ali... Babuška je babuška, ljudi moji. Ja nju volim. Malo mi žao, nema bandara ni jednog, ali nema veze. Važno, nek nema previše crvana. Ima ih, ali nije to strašno. A babuške rade sasvim solidno, tako da možda bude još koja, a mi još malo teglamo kući. Dakle, već duže vrijeme, nekih 20 minuta, ono, jednostavno ništa. Samo jedan keder. Da, riba je ono, presjekla ju valjda ta aktivnost. Jednostavno riba ima te periode kada radi. Ne možemo mi to ništa mijenjati. Opa. Evo je, nakon 20 minuta druga riba. Nema nešto, nije nešto krupno, ali bolje od kedera u svakom slučaju. Evo ovdje ima rupa. Evo ga. Možda je opet proradila, ali nismo sigurni. Samo jedan keder. Nismo uspjeli ono baš snimiti kada je vuklo. Ulio sam u papuču. Nema veze.
Pogledajte ovo, iznenađenje. Najveća današnja. Lagano. Šta je radila od drila, od maršala, znači ne može se vjerovati. Znači nakon onih 20 minuta neaktivnosti i nakon Ogijeve jedne babuške dođe ova najkrupnija današnja. Da. Jednu ovakvu možda sliku za Instagrama. Eto je to, brate. Ček, još malo. Onako, to je lagano. Eto. Ova današnja, najveća, ja garantim da zaslužuje jedan poljubac. Evo. Ajde. Ovo je već posao. Nevjerovatno. Nakon one jedne kratkotrajne pauze od 20 minuta, kada sam dobio onu najkrupniju današnju babušku, opet im se otvorio apetit. Pa ovo možda jedan od najboljih dana i videa na bari. Da, definitivno. Vidite. Idemo nazad. Uf, kako se naglao. Bum. Fin zvuk. Marshall i Marshall mašinica Matrix 20FD čekaju nešto. Ako ništa ne bude, bar uživamo u ovoj prirodi. Za sad riba fino radi, ali još malo pa bježimo kućama. To je to. Ja nisam obraćao pažnju, izašao sam gore malo da prošetam, da vidim da li ima onih klenova tamo. Riba se nešto smirila i stavio sam na ovaj vrag. Na glist. Na glistu i od plovak je bio vamo i pogledajte gdje je došao. Sad ništa ne dira, a bojim se crgana. Joj, da nije korinč. Dobro, samo travu sam zakačio. Samo travu zakačio, dobar. Znaš što, znači, od tamo dovuklo plovak vamo, ali ništa se nije uhvatio. Malo suspirio vjetar, ali riba radi posao. Pogled. To, a? Pogledajte. Šta ovo vuče ovoliko, čovjek? Dalje. Opa. I ovo je neka burbenija. Pa nije ona ni sitna, mogu ti ja reći. Pa dobro, nije nešto ogromna kao ona najveća današnja, ali dobra je. Sve u svemu fina babuška. Vidite. Dobra babu. Pogledaj vam. Babura. I ovako. Odlično, super. Odlično. Debeljuškaste babuške sa bare uljepšale su nam dan, definitivno. Idemo. Bara nas je danas nagradila u svakom smislu, svaka je čast. Bara nas je danas malo vjetar malo piri pa talasa vodu, ali sve je to super. Opa, nešto cupka i moj plovak, eno pogledajte. Nešto ga je cupkalo, nije vjetar, nije buć od babuške, ali vidjet ćemo šta će da bude. Kakva priroda, brate. Tišina. Opa. Da. Gdje si ti pripremio? Opa, pali ti kontru. Kako je fino potapala plovak, nadam se da snima. To, vuč i prestaje i opet krenu. Ovi crvići su današnji možda najgori što smo ikad kupili. Dali nam neke krepale. Oni više spadaju nego liste. Mi kupi crviće da izbignemo cvrglane i da ne spadaju. Svaki zabačaj spane crvić, nema veze. Ova babuška možda jedna od posljednjih, jer još malo idem kuć. Pogledaj kako ima ove tačkice, vidiš ovo? A, vide. Super, odlično. Ajmo. Ajde, evo i ti si, imaš jedan poljubac. Već nekih 15 minuta nema akcije. Gliste nećemo da probavamo, bit će cvrglana. Zabacili smo oba dva na ove crviće, one polumrtve, možda će da bude nešto. Čekaj. Šta je? Šta kažeš, nema akcije? Što se dešava, ja ne bi ništa. Tvoj plovak. Ili je vuklo.
Ne znam. Nisam vidio, možda stvarno jesam. Pričao sam, gledao sam u kameru. Opa. Vidim da ga malo cupka. Ne znam šta je. Je stvarno bilo buku? Da. Aj ti pal kontru. Bore, meni dosadlo. Ja sam sad išao kući, malo sam tuširao i lagano, dosadlo me više. Bilo ribe danas pravo dosta, ali kad neće... Gdje pali kontru, jedno voza? Kad neće da radi, ima nešto ovo travo i riba. Eto. Eto, još jedna riba za kraj. Pa ribo te, izvim, stop suva. Dosta smo uvatili. Dosta smo uvatili, ja nisam vidio voza povaka. Nis vidio? Ja jesam. Ja vidim ti kar... Aj, sitna je, sitna je. Sitna je, pa i neće. Aj, većinom ova sitna njega iskrene, pa ga vrati. Ali ja nisam vidio ništa, tamo sam pogledao u kameru kad se to dešavalo. Sve u svemu, evo, ovo je zadnja riba, evo, opet ima, pogledajte ove male, kao linijice, po sebi. Pravo da vam kažem, ovo je zadnja danasnja riba, idemo kućama, već dugo pecajamo, tako da, ono, to bi bilo to za danas. I eto ga, vidjeli ste svu današnju akciju koju smo imali na naša dva štapa. Lovili smo isključivo na crviće jer crvići ne spadaju, a gliste, ono, jest da su crvići, ono, bili krepali. Bili su jako loši. Da, ali opet, ono, opet su manje spadali nego gliste, razumijete? Definitivno. Tako da, to je bilo to, nadam se da ste uživali. Prelijepa prirode, priroda, bilo je dosta lijepih riba. I eto ga. To je bilo to, veliki pozdrav i vidimo se.